Da li su sve stomatološke ordinacije iste? Ako pretražite časopis sa žute strane internet, naići ćete na oglasi reklame velikog broja stomatoloških ordinacija. Svi su nalik jedan drugome, pišu slične stvari i nude iste usluge. Pa dobro, to je samo zubar, sve to manje više isto. Greška. To bi bilo kao kada biste rekli da je, na primjer, svaki restoran samo restoran, mesto gde ćete pojesti svoj obrok. Uzmimo, na primjer, kiosk sa hranom na autokomandi, fast food žuto-crvenog brenda na Slaviji i restoran sa 5 zvezda kod Karađorđevog parka. Neka je pomenuti kiosk nivo 1. Hrana je tu jeftina, usluga nije sjajna, ali zadovoljava, kvalitet varira u zavisnosti od smene, ali u proseku u redu. Iskustvo koje nije za pamćenje, ali na kraju obroka vaš stomak je pun. Nivo 2 je fast food na Slaviji. Usluga je tu nešto skuplja, ali je osoblje malo ljubaznije, hrana je uvek dobra, ujednačeno kvaliteta, ono što ste naručili dobijate brzo, efikasno i bez neprijatnih iznenađenja. Nivo 3 je restoran sa 5 zvezda, jedinstveno iskustvo od trenutka kada se pojavite na vratima pa sve do polaska kući. Vrhunski kvalitet, veliki izbor, najraznovrsnijih jela, uvek budno oko osoblja koje je tu da ispuni svaku vašu želju. Naravno, obrok je ovde najskuplji, ali ste zadovoljni jer jednostavno imate utisak da ste zaista i dobili ono što zaslužujete i ono što ste platili. Priča o stomatološkim ordinacijama je veoma slična. Sve se na kraju krajeva svodi na pitanje šta je to što vama treba, koji su vaši ciljevi i šta je to što vas zadovoljava. Ako tražite da po što nižoj ceni popravite polomljeni zub, onda je nivo 1 za vas sasvim zadovoljavajući. Ali, ako tražite mesto gde ćete vaš osmeh učiniti baš onakvim kakvim želite, stomatologa sa kojim ćete moći da ostvarite pozitivnu komunikaciju, vrhunski kvalitet rada, onda je moj savet da potražite stomatologa na nekom višem nivou.